Toliko toga bih želeo da ti pričam, a unapred znam da neću. Kako da delim svoje mrvice ako ne mogu da podelim sreću? Delio bih sa tobom sve, ali odavno nemam šta da delim, osim tuge. A tugu ti ne dam, njoj se sam prepuštam. Znam dobro da je i ti imaš čest. Između nas dvoje njoj nije mesto. Svet naoko bezličan i prost u kome živim, nespretan ne umem da ti pokažem onako kako vidim. Mogu samo da se stidim, što lavinu reči ne umem da odronim i zid ćutanja ne umem da polomim.